Te ljudi, danas ćemo igrati Hunger Games. Idemo sad početi s nekim mečem. Idemo na random meč, najbolje. Ovo nam je prvi video da snimamo Minecraft, pa ćemo, eto, malo Hunger Gamesa. Ne možemo. Idemo probati naći nešto ovdje. Evo ga. Za 3 minute, joj. Kome se to da još čekat? Nemam ništa. Jesmo li spremni? Pa normalno da smo spremni. Samo kad će li to početi? Ja ne znam. To je nešto... Ja tim. Može. Okej. Hello. Evo ga. Ajde više, još 2 minute. Šta ćemo ljudi? Dakle, tek sam počeo kanal. Na kanalu trenutno nemam ništa, ovo nam je prvi gameplay. Mislim da će vam se svidjeti još, igrat ćemo još Hunger Gamesa, bit će tu i preživljavanje. Mislim da ćemo idući video koji ćemo objaviti da će biti Minecraft Pocket Edition preživljavanje. To ću snimiti s jednim friendom i eto. Ne vam šta reći drugo. To je to. Zabavite se i evo ga. Ajde, kad ćemo da krenemo više. Ajde. Šta će on? Evo za 1 minutu. Ok. Za 1 minutu krećemo, a to će brzo proći. Ajde više. Vidite, baš sam poznat ovdje. Ajmo 30 sekundi još. Gdje si? Ok, šta sad imamo još? Nemam ništa. Dobro. Ne znam. Ovo prvi put da snimam Hunger Games, pa će valjda dobro ispast, nisam siguran još. 3, 2, 1. Uvijek idemo ovdje. Tu bi trebao biti neki chest. Ovdje bi moglo biti nešto. Evo ga. Chest. Opa, dobro smo prošli. Tako. Vidimo, ima još tu. Nema ništa. Dobar lik. Ajmo, begam. Idemo ga. Sorry. Ne. Ne. Joj. Pa jesi me morao ubiti, ajde. Joj, idem neku bolju mapu, jer ovo mi se nimalo ne sviđa. Mislim da imam na drugoj strani bolje mape. Idem vidjeti sad. Uglavnom, eto, vidite, nisam baš nešto u Hunger Gamesu, ali nadam se da ćemo snimiti puno epizoda, da će vam biti zanimljivo. Eto, vidimo. Gle, sve je počelo, šta je ovo? A neka, evo, dok se to oslobodi, idem ja malo plivati. Eto. Ajde više, izađi.
Pozdrav svim youtuberima, eto, probao sam i ja sad malo da probam sniman klipove. Mnogi youtuberi snimaju ono Minecraft na PC-u, ali eto, ja sam odlučio da snimam Minecraft Pocket Edition na svom mobitelu. Eto, nadam se da ćete se zabaviti. Samo da se oslobodi mjesta. Da vidimo ovog lika. Šta je ovo? Ko me voli? Pa šta je ovo? Dobro, ovo su baš lepo uredili. Da. Idemo vidjeti ovaj portal ovdje. Je se nešto oslobodilo od mečeva. Vidim da je ovaj ušao. Kak je ušao, ma? Ajde. A daj. Vidite, prvi video snimam i evo, nemam sreće. Joj. Vidim, jel ima tu vjetrenjač? Di je, vidio sam, eno je. Ajoj. Vjetrenjača. Ajde, više skači. Evo ga. Vidimo šta tu ima. Ok, ovo za konje. Tu nema ništa. Dobro. Idemo sada vidjeti jel slobodna koja igra. Ajde, evo ga. Pa jesam ja to VIP. Šta je ovo? Wow. Mislim da je polovina nas tako obučena, ne znam. Pa dobro, nije to loše. 2 minute. Kom se daje još čeka 2 minute? Joj. Ajde više kreni. Mislim, jako mi je čudno kako sam ovo dobio. Nisam baš neka VIP osoba ili nešto tako. Ali dobro, vidit ćemo. Mislim da ono gore, da ću treba doći do gore, pa ćemo vidjeti. Možda ima nešto tamo. A mislim da uvijek idem na plažu tamo. To mi je najbolje. Eto, nemam šta više reći. Niko ovdje ne traži tim, što je jako čudno, uvijek svi traže. Ali ne idem nikad u sredinu, jer poslije ne možete pobjeći i ne možete se sakriti. Uvijek vas neko juri. Zašto uvijek mene hoće u timu? Hajde, okej. Dakle, kako pola ljudi je obučeno, pola nije. To ne kužim, gle, pa vidi ovo, pa poznat sam, Okej, nema problema. Ajde još. Popaj. Šta se bore svi za mene, pa neću s nikim biti u timu. Ajde. Samo malo, 4, 3, 2, 1. Idemo. Odlučio sam ići u sredinu, eto da možda poberem neke stvari. Makar mi ne trebaju baš. Sad ću da gibam. 15 sekundi brzo prođe. Idemo. Onaj most mi se čini dobrim. Gle, tu ima neka kuća. Tu bi trebao doći gore, ali ne znam kako. Aha, evo ga. Ok.
Ajoj. Ajde. Dobro, znači prvi kill. Ne kužim kako da dođem gore. Možda od ovuda. Ajde. Tako. Tako je. Idemo ovdje probiti put. Ajaj. Tako. Kako ćemo sada ovdje? Vidio sam tu da mogu. Ovako. Ima tu dole jedan lik. Sumnjam da je blizu mene. Sad smo na onom mostu. Samo kako doći do onoga, to još nisam provalio. Čemu ovo služi ovdje? Brod. Jel onaj lik leti? Ne. Dobro. Opa. Jel to VIP? To je neki lik. Ajde, bori se. Šta hoćeš? Dobre. Nešto je lik imao. Sad smo... Ajde više. Au, pa